Ja vam obećavam da će biti seksa u budućnosti. Ajde, evo vidim Glavić. Ajmo vi što, idemo, moraš ti to! Uzmi vazduh i sve glasa dozivaj poslednju osobu koja te šutnula. Koja me ostavila. Što nisam ja dobio u karticu? Pa ti ne mogu seti, bre. Slađana! Nema bre, Slađane bre, nema! Verznjak je na slobodi, verujemo da je to baš neko od ljudi za ovim stolom. Izaberi osobu koja je najverovatnije perverznjak i razotkrij je tako što ćeš joj daktati za vratom narednih 15 sekundi. Please have a seat right there. Nisam ja, brate. Šupa je. Sad ovako kaže, tvoje nesigurnosti poludeše nakon puberteta. Budi što neprijatnija prema svima do sledećih izvlačenja. Bukvalno ne moram ništa da radim. Samo da ostavim isti ovako, govena odvratno. Nemoj da diraš moje kartice. Samo da vidim, bre. Beži mi od kartica, bre, Makedonac. Nek ti mutira glas. Ne može da mi mutira glas. Čuti, nemoj mi se obraćaš, bre, pičko jedna. Kao neko ko uvek kasni. Sec, za mlade ljude društvene mreže često su razlog kompleksa, ali sa time se treba boriti. Dozvoli osobi levo od sebe da ti promeni profilnu na jednoj mreži i ostavi tako do kraja igre. Ja mogu ja da odaberem mrežu? I don't fucking give a shit about Twitter, bro. Nemoj. Znači, bukvalno, to da nisam promenio sliku, jebate, ovo je zadovoljan sam. Eksperimentuju se sa motornom testerom i odoše skoro svi prstići. Do svog sledećeg izvlačenja radi sve što bi radio inače rukama, ali koristi samo srednje prste. Bukvalno se to preskočimo sa svakog mi neko da ne pametuje. Ti si najbolji ninja ubica. Ja to znači da sam ja ninja i ubijam ili ubijam ninja? To je dobro pitanje. Najteže misije su poverene baš tebi. Naravno, neće Čuki biti poverene sa tim. Ima dva prsta. Pravi se da si nevidljiv i ponašaj se u skladu sa tim do svog sledećeg izvlačenja. Nemoj da gaziš budalo, brate, po tom ljudi sede tu, bre. Dobro, vidim si, ne vidim da gaziš. Ja ti me ne vidiš. Naručio si hranu, ali ispade da je pokvarena. Povremeno glumi da povraćaš... Ispad ili je pokvaren? Povremeno glumi da povraćaš do svog sledećeg izvlačenja. Znamo da se zidari opuštaju dobacujući fore prolaznicima. Kao Novajlija moraš da se dokažeš, zviždi za ostalim igračima do svog sledećeg izvlačenja. Tonac, skini mi ove... Demoni luduju svuda oko nas. Obavi isterivanje đavla na osobi sa tvoje leve strane, imaš 30 sekundi. Iš, Sotano, napolje! Trebalo jače. Udri. U snu ti se javio gospod i dao ti nekoliko novih zapovesti koje su malko drugačije. Malko, makedonski, malko. U suštini, popizdio je na čovečanstvo. Izmisli 3 nove zapovesti i propovedaj ih. Prva nova moja zapovest, moraš tići na vreme, negde. Ajde nešto realističnije. Da, bukvalno nešto što izvodimo. Druga zapovest, mnogo mi je teška okadica. Ajde Ivane, challenge tebe. Druga zapovest, da su svi Makedonci Srbi. Treća zapovest je da su svi Makedonci Bugari. Znaš šta, vraćam ovu karticu. Zamisli kako je biljkama osuđenim da vazda budu na jednom mestu. Pronaći biljku u svom okruženju i do svog sledećeg izvlačenja daj sve od sebe da je zaštitiš. Poremećeni gospodar muva kritikuje nečiji nokat na nozi dok muca. Ti mišo jebem ti nokat da ti... Dole noga bi! Šta se desilo je? Biljka je lojena biljka! Druže, priznaj sebi da si gej, brate. Da osvojiš kartu, dodirni guzu jednog igrača Ice i pomoli se za zdravlje svoje porodice. Daj bliže si, ajde. Šta to misliš? Daj nam snage, volje i želje da budemo zdravi na vijek. Ti ne treba? Ne, je mene super.